Dobar dan i dobrodošli u još jednu epizodu na Tornirni podcast. Pre sam početka možete nas zapratiti na TikToku i Instagramu, predložite nove goste, subscribe-ovati se na naš YouTube kanal. Današnji gost je sportista, profesionalni bokser, čovjek koji hoće sada da istrči od Novog Sada do Ostroga, Marko Stanković, poznati kao Leške. Ajde ovako, Leške, dakle se stvorila tvoja ljubav prema boksu? Ljubav prema boksu se stvorila, ja sam sa stare detelinare, to je radnički kraj, mislim. Svi smo ono malo što se kaže mangupi, iskreno, to je takav kraj i ono, bukvalno te ta ulica, moraš tako da, tamo da bi opstao moraš biti malo ono, imati tu ludu glavu i što se kaže malo imati muda, iskreno, i srce. I onda ništa, kao klinac imam starijeg burazera, on je 3 godine stariji od mene, znaš ga i ti. Da. I on je trenirao kickboks i onda sam ja uvijek pratio njega kao ono, hoću i ja da treniram, pošto on trenirao kickboks, hoću ja da treniram borilačke vještine vamo tamo. Ako mali sam već ja radio sklekove i to sve, imao sam ono predispozicije, baš sam bio jak, žilav sam jako bio. I ja rekao, kad je on prvi neki meč odradio, bio prvak, ne znam, Vojvodine ili nešto i to. I ja odmah bio malo ljubomoran, iskreno, rekao, naš, sad Čale, Keva, svi oko njega, ovo ono. Rekao, daj, hoću ja da treniram. Burazir uradi kosu i plavu ja uradim, šta god on, naš, kao stari, ugledaš sa njega. I ja rekao, ću ja krenem trenem kao prvo kickboks. I počeo sam trenem kickboks i stvarno sam bio dobro u tome jako. Međutim, malo pošto sam eto sa ulice i to, imao sam onda malo taj, narav sam imao onako malo nezgodno. Temperament i sve to. Da, ono, uđem u ring, bukvalno se potučem. Znači nije ono da bilo da kao boksam. Po pravilima na gulična borba. Ne, budu pravila, ali ja ono, idem bukvalno kao lagan sparing, ja uvek do kraja. I kao trener, ne možeš tako, razumiješ, ti si sportista, vamo tamo moraš sportski da se ponašaš, ovo ono. I vremenom sam ja to malo kako sam rastao, malo sam ja to popustio, znaš, kao u tom fazonu. I onda sam, eto, sa 14 godina, kad sam neke rezultate na prvog kickboksu, bio sam prvog Srbije, prvog Vojvodine, vamo tamo. Malo isto tad, već počele devojke, ovo ono, ja rekao, ma neću više trener kickboks, kao kakav kickboks, ja dosta, idem malo da se mangupiram, ovo ono. I ništa, 14 godina odem prvi put u boksersku dvoranu u Novi Sad, ja mislim, dan danas kojim je trener Baja, moj Milan Milovac Baja. I vidio onda ja znam naš kickboksa, ostao sam drugačije gardi sve to, ali vidio oni da ja imam naš smisl za borbu. I pitao oni mene, ja mislim, neki trener tamo bio Ukrajinac, ne znam, bili su neki momci iz Ukrajine, Rusije, ne znam, to i kao da li bi smjela sparinguješ kao svojim, a ja kao naš, ja mislio najjači sad kao, ma da, kao ja ću ladno, ajde kao odmah sparing, idemo u vatra. I ja dođem i dečko stvarno prva runda, lik ništa ne radi. Bukvalno sve primam, pošto je drugačije gard sve, to je drugi sport, kao mali futbol i veliki futbol, skroz drugačije. I ja ono nekako raskrečen od kickboksa, velik, raširen gard, on i ovim kao njega udaram, on primam ruke, reku šta ovaj ništa ne radi, sve mi naš blokira. Reku šta je ovo, sad ću ga razbiti. I ja ga, prva runda, ono kao nabijem ga u čošak, ono ništa i kao kreće druga. I ja isto tako krene druga runda. Kao mislim sad ću i čovjek kontra desnika mi opalio, brale. Slomio mi nos, vratio me u detinjstvo. Znači u životu takav udarac nisam primio. Znači kontra desnik. Ti baš slomio nos ili kako? Ma slomio nos, to je puko nos, druže, ovako je otišao. To je ona šiklja krv. Jori, kod gde sam ja došao, čovječ? E to baš onako prva ozbiljna povrada ili kako? Pa ja sam u kickboksu, on imao kao malo i to, aj bilo si, ali ovo, kada mene opalio, znači nisam znao gde sam. Jer to su čvrsti udarci. Ne pocenjam ja nijedan sport. Znači, kickboks i MMA, sve to slično. To su udarci, sve. Ali mislim, što se boksa tiče, ipak mislim da je boks malo od svih sportova borilačkih. Da. Da je malo teže, malo drugačije, jer 90% ide udaraca u glavu, iskreno. I ovaj, dosta su tvrđi udarci. Kickboksori su jači po nogama i to. Oni su stvarno tu tvrđi i to što se toga tiče. Mi se krećemo, gledaš da skratiš distancu i to. Ali nikad tako jak udarac rukom ja nisam primio dok nisam došao na boksu. Da. Mene kad je udario, ja nisam mogao, jer ti u kickboksu radiš leva, desna, ide noga, završiš ga nogom jako. I onda mu praviš da. Ono... Da, da, da. On kad mene opalio, znači ja nisam, to je prekid bio. I kao ovdje smiješ da nastaviš, ja kao hoću da nastavim, ali meni ovaj trener kao mu, dećeš da nastaviš, druže, nemaš meni nos kroz pobjegu. I čovjek mi vrati nos, ja dođem kući, sećam se pokojna baba mi još bila živa. Ja došao, ono majca, bila bela, sve od krvi. Znači ja toliko svoje krvi nisam vidio. No i mene adrenalin, puku ja ne znam gde sam. Nisi čovjek ni mi... osjetio bol uopšte. Ma čovjek mi promenio lični opis. Znači lični opis. Znači da sam izgledao kao avatar. Majke mi ti kažem.
Znači to kako je pukao nos, svega mi nisam mogu da verem. To je bilo tad zima neka. Treba ja na Novu godinu da idem. Gde ću da idem ovakav, rekao majko mila, jer to podljivi krenuli su. Čovjek me deklasirao. I sad si misli, ja ću prestati. Ne, ne, rekao, hoću da ja nastavim. I onda sam krenuo, eto, kao da treniram ono pun gas. I tako je krenulo, ono, iskreno moja priča, prvo, eto, prvi trening ja sam imao vatreno krštenje na boksu. I svi uglavnom tu se vidi naš, jer svi to ni testiraju tim borilačkim veštinama. Sve ti možda naučiš i kondiciju, ti uradiš, dogradiš snagu i sve, ali srce ili imaš ili nemaš. Da. Srce je ono dole što se kaže to u tim sportima. A to tek vidiš kad uđeš u ring. Da. Ja mogu sad tebi da pričam, ja sam hrabar, ja sam ovo, ja sam ono. A to na delima se vidi sve. Ma, sve ja mogu tebi sad na treningu. Jedno je kad ti ja treniramo, kad mi sparingujemo, mi smo drugari. Ali kad se upali ona lampica, kad je 200 puls, kad znaš preko puta neko tebe doći da te ubije, bukvalno, mislim... Da te nokautira, nije ti ubije, onda sve... Onda, e onda vidiš u čega si. Ja sam prvi, onaj koji kaže da nema strah i to ja prvi put, svaki put kad ulazim u ring imam strah. Znači, nije to meni strah batina, iskreno, nemam ja strah batina. Nego poraza samo. Poraza, da ne izblamiram te ljude, svi što veruju u mene, znaju koliko treniraš, znaš ti sam koliko si se dao. I onda ne daj Bože da padneš. Znaš, kako ćeš to podneti, jer generalno svi mi volimo da pobeđujemo. Ko voli da gubi? Izgubiš proti brata, igraš igrice, izgubiš pa ti nije dobro, iznerviraš se. Da, da, da. A ne nešto gde si dao celog sebe. Mislim, ja sam ceo svoj život posvetio tome. Da. I to mi onda ono, zato toliko iskreno i treniram, da bi ono, iako znam da je možda bolji, pobeđuću ga na spremu. Ja gledam sve i gledam u životu, ako radiš pošteno i ako zadržiš nekog zdravog puta, mislim da će ti onda i Bog dati. I da. Mislim da možeš da se ono, ne mora da znači da će odmah, jer znaš u svemu, u poslu, u treningu, u bilo čemu u životu, treba dosta vremena za neke velike stvari. Tako da ja isto, još eto, sad generalno, sledeći godin, ako Bog da, ću znati ono prava priča koja je, jer bi trebao da napadnem neko od ovih najvećih pojasa evropskih i tu ću realno videti gde sam i šta sam. Ovo sad sve priče, ja sam ovo, ja sam ono, ja mogu tebi da kažem, ja sam najjači, udaram najjače, najbolji sam ovo, ono, ali ring je merilo. Mogu ja na treningu ljude masakrirati, kad uđem, kad ta publika, kad sve to, evo onda više od čega si. Jer ja, na primjer, pre svake borbe uvek i to, imam ovaj borbu sa samim sobom. Znači ja uvek nekad pomislim, mi treba sve ovo. Ono, ta unutrašnja borba je ne najteža uvek. Da. Najteža, svaki put ono, jer to ti ono što ti pričam, imam ovaj, nije to strah poraza, nego, pa možda i je strah poraza, neću da lažem, možda i jeste. Možda je strah poraza i onda gledam da uvek sebe nekako obezbedim, da sam kao sve dobro uradio i onda kad znam se dobro, aj kao daće i Bog, tako gledam. Sad ne mora znači, to je sport takav, doći će sutra neka mašina, možda mi ugasi, možda ja njega, to se nikad ne zna, boks je takav, da, zato je zanimljivo što jedan udarac možda promeni sve. I jedna sekunda možda promeni sve, bukvalno. Bukvalno, to su milisekunde. Jer ja kad sam boksao sa Belorusom, to mi je ono da kažeš, pravi bokser bio, čovjeka kad vidiš, znači, ne pocenjujem nikoga, ali nema čovjek mišić nijedan. Znači, ceo život on trenira i to ima čovjek preko 300 mečeva. 200 i nešto amaterskih. 300 mečeva? Da, 200 i nešto amaterskih i 60 nešto profi. I čovjek, ono, stariji od mene, on ima 35 godina, 36. Mi kad smo se videli na merenju, ja sam izračio proći kroz čovjeka. Znači, mene vidiš, vidiš njega, pomisli, ovaj neće rundu izdržati s njim. Međutim, kad sam vidio šta je to iskustvo, čovjek je boksovao i bio je VBA šampion sveta, boksove, interkontinentalni boksove za WBC titul prvaka u Las Vegasu. Izgubio taj meč na bodu od Meksikanca, jer je bio gost. Znači, čovek, ja spreman, on, ne znam koliko je bio spreman, neću da lažem, ne znam, naravno, ali čovek, ja sedim posle svake runde, on stoji. Možeš verovati to? Koliko ima kondicije, koliko je zapravo spreman? Iskustvo. Iskustvo je. Zna da boksa. Da. Ja ono, idem ja njega, ja udaram, gazim ja njega, sve, sve, sve. Ali on čovjek kao ništa. A on kad mene, par puta me pogodio, tad sam prvi put vidio klecnula noga, gledam publiku, gledam sve, prošlo mi, znači, u toj milisekundi sve živo, znači, ceo život. I tu sam ono rekao, ću izgubiti joj ovo i desilo mi se prvi put u životu da, mislim, nije prvi put, ali baš nisam se sećao uopšte dve runde. Uopšte. Šta, kao preki filmu si imao? Uopšte nisam se sećao. Moj mene udario bio glavom ovde sam imao hematom. Ču naopako. I ovaj, nije to sudija ni vidio naš, valjda, kako je bila borba, kako sam ja ušao u njega, verovatno mene tup i udari me glavom, meni iskoči hematom, ja se bojao da sudija ne prekine, jer hoće da prekinu. Kad je da. Nešto. I ja rekao, izgubit ću onda. I kaže meni drugar, posle kad se meč završio,
Kaže, brate, jesi ti sećaš da ovaj, da si ti bio se okliznuo u peto i da si pao? Ja rekao, ne. A trenera sam pitao više puta, iako sam dobio pehar i sve, više puta sam ga pitao, sam pobedio. I traži na snimku, da vidim gde me ovaj ruka dignuti. Rekao, bilo nerešeno, sam pobedio, šta je ovo? Kaže, pobedio si. Nisam uopšte mogao setim. Posle par dana mi je ono malo dolazilo. A si imao potres mozgu u tom trenutku ili šta? To je baš ono, ne znam, jako nisam, čudno da se baš da, ono toliko ne sjećaš. Da, nisam to nikad doživio, majke mi. Znači, četvrti i peti ili peti i šesti runde, ne mogu sjetiti tačno koje, ali znam da se uopšte nisam, noško nisam znao da li sam pobedio. To sve je bilo tako, još je bilo leto, isto jun je bio, boksali smo na stadionu otvorenom u Frankfurtu. Jun naopako. Znači, vruće, negde 6-7 sati, vruće. On dobar bokser, ja se prvi put susreo sa takvim, vidim ja, znaš, u profi boksu ti dovode ono, u početku ja sam realan, iskren. Znači, ako imaš dobre sponzore, imaš dobar tim, grade ti karijeru. Znači, dovode ti ljude 10-70%, ti da ćeš pobediti 30%, da ćeš izgubiti u početku. Posle, kad ti nešto napraviš, ako vide, naravno, neće niko da ulaže nekog ko ne vredi, ali ako vide da ti nešto vrediš i da može nešto da bude od tebe, ljudi ulažu pare. To su ozbiljne pare, ulažu. I onda kad dođeš do nekog nivoa, uparete sa sličnim kao što si ti isto kome su tako gradili i onda ko ispliva ide gore. Znači ako ja tebe pobedim, isu su tebe ulagali, imaš dobar skor i to, ja tebe pobedim, ja idem gore, ti ideš malo dole i moraš ponovo iz početka. Zato svi u početku gledaju slabije protivnike jer se boje ovaj... Ne možeš naprijeti ti, ako imaš loš skor neće niko da boksa s tobom. Razumeš, onda ćeš uvijek da ideš sa jakim protivnicima, dobijat ćeš male novce i to je to. Je to onda zato što ovaj bokseri imaju 50-0? Je to zbog toga ili zbog nečeg drugog? Pa, znaš kako, vrhunski, na primjer, kao Floyd Mayweather i to, da, to je klasa za sebe. Znači, dobro, to je čovjek klasa za sebe. Ali mnogi, eto, to ima baš to. Dođu čovjek, ima, ne znam, 15-0, 20-30-0 i dovedu mu protivnika koji ima ono, ja znam jednog momka isto što je iz Bosne. Boksao je sa momkom koji ima 21-0. A on imao skor, na primjer, 8 pobjeda, 40 poraza. You know. I on je pobjedio tog lika što ima 21-0. I na to sve, oni njemu, ne znam da li je baš tako tačan skor, ali znam da je imao katastrofa skor. Da. I on je sve meče koje je boksovo, mnogo je meče tu i pobjedio, nego ti kad odeš, profesionalni boks, to je biznis. Razumeš? Sve znači, se gleda kroz pare. Pa kroz pare i, evo vidiš i ovi youtuberi sad koliko je popularnost dobijaju i vama tamo. Pa više dobijaju para nego profesionalni bokser. To ti pričam. Zato ti je u profesionalnom boksu, zato je i Conor radio meč i ovo i ono. Da. Nije to slučajno. Ali, što ti kažem, biznis je i plus, niko neće da izgubi. Znaš sam, brate, to je ono što ti malo pre rekao. Svi mi volimo da pobedimo. Ti sutra, na primjer sad kad ja kažem imam 15-0, svi kažu, brate, Leške, opasno, vidi ga, dobar bokser u 15-0, znaš. I sad ko je malo dublji u materiji, može da vidi, ej, koga si pobedio. Ali opet i da pobediš kao navodno te, pod znacima navode, kante, ti opet imaš 15-0, jer tako? A ti da dođeš, sad dobar si bokser, imaš 6-45, a reće ga, vidi, ovaj, brate, loš, a on možda radio mnogo bolje mečeve nego što sam ja radio, na primjer. Da. I onda... Ali ljudi su takvi, ljudi samo gledaju... Kroz brojke. Tako je, i pozitivan skor i to je to. I kažem ti, taj momak baš to je radio s tim momkom iz Nemačke, pobedio ga. I bukvalno su sve hteli da urade za ovaj momak što je njega pobedio, jer mu uzima bodove, znaš. Jer ti te mečeve, sve to se plaća, sve, ti imaš svoje sponzore, svoj tim. Ti dovodiš sudije kad si domaćin. Jedino da te pobedi neko, iskreno, kad si domaćin, je baš da bude evidentno mnogo bolji. Baš ono da se kroz sve runde vidi da te gazi ili da te prekidom pobedi. Nokautira i to. Ma čak i ako te ruši, mogu da naboksaju, da bude ili nerešeno ili da to on pobedi, zavisi koliko rundi, kako ide meč. Zato ti kažem, svi ono u početku gledaju taj neki lakši put, ali da, evo sad svakog to čeka i mene će sad čekati isto, nema vatra. Ako ti hoćeš da budeš šampion, možeš se boriti sa najboljim. Da. Znači, da, nećeš ti, ok, možda jednog levela tu gradiš iskustvo, dobijaš na samopouzdanju, ali da bi nešto napravio veliko, ti možeš pobediš nekog velikog. I dok god ti ne pobediš nekog velikog, bit ćeš šta, dobar si ti kao, ali koga si ti pobedio? E to, na primjer, zato ja Mike Tysona volim ga, ali mu ono, jeste najmlađi šampion, jeste sve, on je bio ono zver kakve nema, što se tih nekih fizičkih stvari tiče, to je nemoguće. Čovjek je bio, ono, imao 13 godina, 90 kila, ona brzina, ona eksplozivnost, ono kako on ljude, on nije ljude tuku, on je ljude prebijao. On čovjek uđe u ring, on ovdje ne udari, ovaj padne od straha.
Znam, izdru, kad vidiš ti onu tempiranu bombu, evo, naježim se sad. Ali je, rukama ima čoveče. Da je, druže, čovjek udara, em što udara, em što zna. Znači, kao ljudi govore, kao on išao da bije i to, druže, on ima, znaš, koju tehniku. Ono je, on i sad ima tehniku, čovječ, sve mu ostalo 50 i koje. Evo, naježim se. Znači, da. Ja boks volim, meni je boks ceo život. On je zver kak je nema. Ali jedino što mu zameram, on je najmlađi šampion ikada u super teškoj. Da, da, da. Ali mu zameram jedino što nikad nije pobedio nijednog, ono kažeš, velikog. Boksuo sa Holyfieldom, izgubio bo meča. Boksuo sa Lennoxom, izgubio. Znaš, Buster Douglas, eto, to je, ne kažem ja, ne mogu ja da pričam ništa, ko sam ja da pričam u Mike Tyson. Mike Tyson je čovjek, ono, institucija, realno. Ali, taj meč kada je boksuo s Buster Douglasom, on imao 20 i koju godinu, da li, to mu je prvi poraz. I taj meč, pitanje da li bi izgubio, on je bio Buster Douglas, on rušio i bukvalno su na 12. Buster Douglas ušao, to je istina, ustao. Znači, on kad je njega udario, sudija nije odmah počeo da broji, nego on je pao i onda mu dao 2-3 sekunde, on je ustao i vratio se i Buster Douglas pobedio Tyson prekidom. A Buster Douglas je do tad bio anonimus. I tu je Buster Douglas postao prvak sveta, da ne davim, posle ga Holyfield skinuo i to. Ali Mike Tyson, znam i sad da ti imaš 20 godina, evo, koliko imate, ti imaš 23. Znam i sad 20 godina i prvak sveta najjači čovjek na svetu si. Znam i to? Ne mogu, brate, da zamislim, to je nešto nerealno. Znači, sve jedna devojka te hoće, znači, sve medije, on za 20 godina postane čovjek, a živeo ono, do tad, nije znao ništa. Samo trening, gleda bokserske klipove, ovo ono, samo boks, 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 on je trenirao, to su nemogući treninzi bili. I čovjek postane 20 godina svjetski šampion, i kako ti ono sad treba se nositi sa tim? Pitanje šta je bilo da je možda kasnije postao šampion, pa da je zreliji bio u glavi, možda ga nikad niko ne bi ni pobedio, mi to ne znamo. Posle on naš samo imao one gluposti, išao u zatvor, vamo, tamo, da. To svi govore, nije on više bio isti. Naravno da nije bio, ali kad kažu kao boksao sa Holyfieldom, Holyfield bio stariji od njega. Znači, ljudi pojma nemaju, Holyfield je bio tim mečima stariji od njega. I Holyfield imao ono kao i problema sa srcem, vamo, tamo, i zbog, kao bile neke priče da je na hemiji, ovo ono. Mada ja generalno mislim da su svi oni na hemiji bili, to je... Pa to je neizbežno u profesionalnom sportu. To je sad, ono, ja iskreno mislim da su svi, samo eto, Amerika je pa... A šta misliš ti, na primjer, kako se zove, hemija u boksu? Da li je to nužno, da li to treba, da li treba izbjegavati? Pa znaš kako, evo, iskreno, ja nikad ništa nisam uzao. Nije da nešto se pravim sad kao da sam pošten, da od tih stvari nikad nisam ništa uzao, imam i doping kontrole i to. I generalno sam ceo život bio protiv toga. Mada kad sam bio u kampovima, kad sam bio u Zagrebu i vamo tamo gde su ljudi koji su boksovali ozbiljne mečeve, znači ozbiljne koji su boksovali za svetsku titulu i vamo i tamo, oni kažu kad dođeš do tog levela, svi nešto uzmu. Jer ti možeš biti, ne znam, ono šta god hoćeš. Sad je to pitanje, ja ne znam, nisam bio u toj situaciji, pa ne znam. Ne znam i da li bi uzeo, ni, znaš, mogu ja sad tebi da kažem, ali kad dođe sutra mi kažu boksaš, ne znam, sa ono Artur Beterbijevim koji čovjek masakrira ljude, koji ubija, a da ti kažu poboljšaćeš malo performanse, ne znam da li bi uzeo, znaš, da možda, jer, znaš, kad ti nešto uzmeš, ne znaš ti kako ćeš se ponesti, možda da neku snagu, možda budeš malo jači, nisam nikad uzeo, pa ne mogu da pričam, ali ko zna, možda bi uzeo, pa bi poludeo, rekao daj, hoću još, razumiješ, daj, jak sam, ovo, nikad ne znaš šta donosi dan, šta noć, znaš, život, svi mi kao govorimo, ne bi ovo, neću nikad ovo, nikad ono, i onda dođe neka situacija gde pokaziš svoju reč. Tako da ne znam, ali znam da su mi ljudi govorili koji su boksovali te velike mečeve, da su svi nešto uzeli. Iskreno. Znači, svi su nešto uzeli i kaže, kad vidiš ti s kojim protivnikom boksaš, generalno ljudi koji se razumeju to, on vidi da li ti nešto uzeli ili nisi. Da. Naši sam. Oma se primeti. Pa primeti se i vidi ti kada on udara i ta eksplozivnost i ta brzina i to sve i taj oporavak. Kad dođeš do tog vrhunskog nivoa, pa evo Canelo je čovjek pao za ovu, pa bude ovaj, kao jeve neko meso. Ali on ne može da odgovara zato što on produkt koji donosi, on je potpisao bio za 9 mečeva 400 miliona. I sad ćeš kako ti da Canelo ne boksa, razumeš, na Dazonu, kako da on ne boksa? Kako on njega da zabrane kada je bio tad najpopularniji bokser, najveće pare pravio i sve, razumeš? Sad drugo, da sam ja Marko Stanković, sad je ono nebitan lik, meni nešto nađu, druži, ja dobijam zabranu 4-5 godina. Ko sam ja? Ne donosim pare, ništa, razumeš? Oni njega moraju da čuvaju. I onda je bilo on je kao, zaštitno lice. To je kada je boksao s Golovkinom. Prvi meč isto, realno Golovkin ga pobedio. Prebio ga ko mačku. Drugi meč, možda i Canelo pobedio. Verovatno je bio bolje. Ali u drugom meču i Golovkin nije bio isti. Prvi meč ga je glatko pobedio. I to je ono što ti pričam. Tvoje su sudije, tvoja je gala, tvoji su promoteri. Znači, da te pobedi moram biti ono... Jer zamisli da je sad, na primjer, taj meč Canelo izgubio. Da.
Canelo gubi popularnost. Gubi pare, gubi sve. Tako je, brate. Čim izgubiš, evo, ti pobedi, evo, pa Novak Djokovic, brate, čovjek, ono, legenda je prvi meč, a, loš je on, šta kakav Novak Djokovic, znaš sam kako ide, kao, ma koji Novak? Pa nije on na tom nivou više, gotovo je njegovo. Godine ga uhvatili. Da, i onda kad krene opet da gazi, a znao sam ja, Nole najbolji, e, Nole, Srbija, idemo vatra. Tako ti to. I on je, tu se Canelo precenio, kad je boksao sa Bivolom. Znači, on je mislio kao, ja sam najjači, to je već sad malo bila sueta. Ti si, mislim, Canelo je mali čovjek, on je 1,70 i nešto. Jedva, možda je čak i manje. On je mali. I on hoće da boksa kao odjednom, taj meč koji je trebao sa Bivolom, kao pobedit ću u fazonu Bivola i onda idem da boksam sa Usikom. Usik, super teška, čovjek, olimpijski šampion, svjetski šampion, boksao polu tešku, boksao super tešku, tešku, sve. I ti ćeš sad kao odjednom ti 1,70 da boksaš čovjeku s kojeg je skoro 2 metra. Mislim, Usik nemam, Usik je 1,89, nebitno. Ali nije izvodljivo ni po fizikali da ti njega pobediš. Da, nema smisla. I tu kad je izgubio od Bivola, video je da ipak nije to baš tako. Možete dizati, Canelo udara ko životinja, diže on kategoriju, sve dizo je dve, ali brate Bivole već ozbiljna klasa boksera. Druga liga skroz. Druga liga, brate. Pa da. I to je njegovo prirodno. Ko sad ti ja, na primjer, da dižemo tegove, ti ceo život dižeš tegove i prirodno ti je ljubav da dižeš bench. I sad ja dižem bench tom, mogu ja dići do nekoga, ali brate, odvalit ćeš me. To je tvoja disciplina, tu si. I obrnuto za boks. To ti je to, razumiješ. Mogu ja biti jak, sad lupam ponavljanja ili neka ponavljanja. Šta sam ja trenirao, ne možeš ti zatrčati kao ja, na primjer. Ili sve ima svoje. Tako i on, on je teo, ono, prkosio bukvalno fizici. I ne može. Probao je, vidio da ne može i spustio, neću više boksa. Spustio loptu i to je to. Udarilo ga na ego i to je to, stavio tu tačku. A neće niko. Pa da. Ovaj, te sad pitati, da li je boks više tehnički sport ili fizički sport? Šta tu igra veću ulogu, sad po tebi? Pa ja već koliko treniram i to, iskreno. Ja mislim da je boks 80% glava. Znači 80% glava, 10%, eto tih 20 ostalo je to kao trening, tehnika i to, ali 80% mislim da je glava. Znači, ako ti u glavi svoje prešaltuješ, ono prešaltaš i misliš da možeš neke stvari, mislim da ćeš to uraditi. Ali to je ono što ti kažem, jer tu ti milion stvari ima, milion faktora kojih igra. Kako si spavao? Da li si problemu sa devojkom, da li imaš problema nekih finansijskih, da li ovo, da li ono. Naši bokseri, na primjer, mi imamo jako dobri boksera. Znači, imam drugara koji su vrhunski bokseri. I neću sad da imenujem, naš, ajde, ali stvarno ih imam, mi generalno kao Srbije imamo jako dobre boksere. Ali naš problem je što mi nemamo para. I ti onda, na primjer, sad budeš jako dobar bokser, budeš dobar amater, vamo tamo, i oni te odvedu na neki meč, gde, kažem ti, dovedu isto tako nekog koga ulažu i dovedu i sad taj dobar bokser, njemu daju neku paru, ti kad sad iz Srbije si, brate, čuješ da će ti, na primjer, 2000 eura, 3, to je lepa cifra. Za tebe da ti to raditi na gomili, da se mi ne lažemo. I onda svako ode zbog toga, zbog tih para, jer nemaš para, ti ovde možeš da radiš na vratima ili ne znam ti šta, da bi mogao da preživiš, treba da treniraš i ideš na vrata, ono, kad on dobije da boksa taj meč 2-3 hiljade i tu ljudi uglavnom padaju. Razumeš, izgubiš taj jedan meč, pokvariš skor i stalno onda ostaneš na tom nivou. Zato ja nisam to nikad teo, zato sam zato i otišao u Nemačku i sve to. Ja nisam teo da odem na tu stranu. Ja sam teo... Nadao sam se, sad da ću ja biti šampion svjetski ili da ću nešto napraviti. To je naš koliko mora stvari da se poklopi u životu i da ja ostane mentalno jak i da ono što se kaže, budem ta klasa. Ja ne znam da li sam ta klasa, neću da pričam. Ring će pokazati sve, ring je merilo, znaš i sam. Da. Tako da ovaj, ali generalno što se nas tiče, meni je to žao zato što mi imamo stvarno vrhunskih boksera, imam puno drugara koji su jako dobri bokseri i boksuju su ljudima koji su ono na svetu jedno od boljih rangirani i ne izgube taj meč, a izgube samo zato što su otišli u gosti i zato što im treba pare. Znaš, a ono kad što ljudi govore kao ide namešten meč i to su, ima, dešava se, ali to nisu namešteni meč, nego to je ovo što ti upravo pričam. Dovedu tebi 30% gde znaš da će on verovatno da izgubi, ti 70% sve je tvoje i ti ćeš verovatno pobediti. A onih što govore kao izgubio meč i išao je da padne, nije to baš tako. Ima, dešava se, naravno. Ja znam, meni je menadžer, jedan promotor što mi je pričao, da on taj Wilder, kad je boksao s jednim Meksikancem, taj Meksikanac je ovaj, mora da izgubi nokautom. A to Wilderu nisu, na primjer, rekli. Znaš, i znam, jedan momak isto što sam boksao u Nemačku, meni njegov promotor rekao, on će taj meč pobediti, a on to ne zna. Znaš, nego mu tu radi na samopouzdanju, diže ga. Jer on, na primjer, sad ja da pobedim nekog kao dobrog, znaš, ti narasteš, brate, dobiješ, ja sam jak, mogu, razumeš, pobedio sam ovog.
i nikad mu ne kaže. Razumeš, jer sad kad bi ja tebi rekao, ej, boksaš meč sa nekim i znaš da ćeš pobediti, znaš ti, kad bi ušao u ring, onda, šta, onda bi pa, ti bilo sve jedno, pa, ne bi realno, bilo to to. Pa daj, ne bi ti ono više ni taj osjećaj, onda kao šta si ja borim kad već bukvalno namešteno ono koje je to poenta. Onda izgubi svrhu, onda izgubi pa, tu, nema, pa to zadovoljstvo kad pobediš. Bukvalno. Nema, ono, nema tu draž, šta ćeš ti, bukvalno pobedio si, a znaš da si da si pobedio. Dođeš, legneš kuću, kreta, ono kao šta si mi uradio, ništa, znaš, tako da. Da radiš preko one stvari i to sve. A, bukvalno, a, i nije to to. Da. A htio sam te pitati, što baš Nemačka, što baš tamo si odlučio da radiš mečeve, što ne ovde? Pa znaš kako, ja sam bio ovde isto trenirao i do 19. godine sam bio ovde kao u Srbiji. Uh-huh. I onda je bilo to iskreno, nisam imao kinte, razumiješ, ono, nisam imao kinte, bilo ono da boksaš kao da oprostiš se ono nekim kao momcima vam tamo i dobit ćeš ono kao dobar si bio, evo ti dobiješ 50 eura i to, a ti treba da jedeš, treba da spavaš. Treba, ovo treba se hraniš. I ja sam bio tražio ovde pomoć kad sam počinio. Tražio sam ovde pomoć kao da mi daje neko da imam klopu, da ovo, da ono, samo osnovne stvari. I rekao sam to što ako napravim neki rezultat, onda naš. Međutim, niko nije, ko sam ja, ko je ono Marko Stanković, nebitan lik. Niko nije teo. I ja sa 20 godina odem gore, preko u Nemačku. I prvi put probam, odem na 3 meseca, pošto nisam imao vizu, znaš da je Evropska unija. Da, na 3 meseca samo, da. Pasoš. Nisam teo ništa da ono rizikujem što se tih stvari tiče. I odem, u Stuttgartu sam bio, odem tamo u kamp. I ono išao sam kucao i otvorit će se, znaš. Išao po kampu i moj kao, oću se bijem, ne znam jezik, šta ne znam bude, ništa. Šta bude, biće ono. O, da, ne znam jezik, ne znam ništa, ali sam spreman bio ko životinja, znači. I rekao, idem, to mi je šansa života da napravim nešto. Odem tamo, sećam se, bio Vitali Tajbert, trener isto, on je dobar bio amater i dobar bokser. I ode mi on meni kaže kao možeš boksati Bundesligu, vamo tamo imaćeš ne znam 1000 nešto eura, dobit ćeš kao sobu, mislim ne stan nego sobu, ono da spavaš i posle da radiš ono uveče na vratima i izađeš ono 2-3000 eura imaš. I on je, a ja nemam ništa, znači nemam dinara. Ja sam bukvalno došao i jedva do Nemačke, ono jedva i još sam kod drugara spavao mi, pomagao, razumeš, i za hranu i za sve, neću da lažem, ono tako je bilo. Pomagao mi, ja rekao, zadužit ću se pa kad nešto napravim, ja ću ti vratiti. Jer sam ja mislio, idem ja u Nemačku, svi sad mene čekaju, znaš, kao ja dolazim tamo, dobar sam, spreman sam. I ono, nije to klinac i ne znaš. Nisam bre znao tramvaj koji, prvi put vidio tramvaj tamo, razumiješ. I ništa, došao u taj kamp i on meni kaže, hoćeš, nećeš. Ja kažem, duže neću. Pa on kao, pa nemaš ništa, razumiješ, kao morat ćeš se vratiš kući, ovo ono. Ma ja rekao, neću, je moj plan da ja budem šampion. I ja se vratim. Posle 3 mjeseca. Ja razočaram, brate. Sa nula evra. Sa nula, znači u minusu sam. Nemam para, u dugovima sam. Vratim se ovde kući razočaran, ono, bukvalno sam razmišljao već, znaš, kao šta, kako. I onda svi dolaze, moraš nešto raditi, a ja nemam para, brate. Moraš nešto raditi, moraš ovo, moraš ono. I drugi put kao da idem, baš ovaj čovjek što drži ovo, on mi on mi jednom kao rekao, ako treba kao pomoć, neka, javi se. I ja rekao, ej, trebao bi da idem za Nemačku ponovo, treba mi neka kinta, znaš. I kaže on, daću ti, čovjek mi da tad 1000 eura, znaš šta je tad za mene bilo 1000 eura, brate, ju, ja u životu to nisam zaradio. I ja odem, platim to put, prvi put išao avionom onda, prvi put sam onda išao busom, tad prvi put avion. Odem ja na avion, vamo tamo kod tog drugara, rekao, sad imam, razumeš, tamo imam 500 eura za jedan mjesec da izguram, vamo tamo. Kaže on, a stvarno mi on pomogao, ne mogu da kažem, on mi pomogao i hrana i vamo tamo. I odem kod trenera Koni Mittermajera iz Nemačke, to su sve poznati trener, znači da pogleda neko, svih znaju, on je bio i u Univerzumu, braća Kličko su ti bili u Hamburgu. I on meni kaže, ti si rođen za profesionalni boks, kaže, rođen si za biznis. Ali kao, jer imaš nekog da te gura ovo ono. Pa ja rekao, bro, pa rekao, ja sam za to i došao da rekao, nemam para, nemam ništa, hoću da se bijem. A on mene staje s nekim Rusom i Rus mi stvarno ono, pegla me jedno 5 rundi, čovjek me masakrira, ne mogu da ga udarim. Ne mogu da ga udarim, znači tuče me kao vola. Ja rekao šta je, a onako, kad ga vidiš, onako nema mišiće, ovo ono, čovjek me ubi, a ja spreman i mogu da trpim. Trpim i šesta ja njega, buf, i nađem ga u jetru i on kaže, ovo je udara ko željezo. A u profesionalnom boksu je bitno da imaš jak udarac. Znaš. Jaki eksplozivni. Pa to... da, da si jak i malo da si pojavi, viš Joshua je dobar je bokser, daleko od toga da nije, ali nije kao neki, ali brate, crnac, lep, i svi kakav je faca, boss, ovo, ono, sve to ima, i onda on donosi pare. Ti možeš da napuniš sad, na primjer,
ako si ti, evo, na primjeru, boksao sam s ljudima koji su mnogo bolji boksiri od mene. Nema tu, ja znam, znači, koji su klase, ali nema taj neki X faktor, nije pojava. I kako će on sad dođe, evo sad boksa, na primjer, u Novom Sadu, kako će on da skupi, ne znam, 1000 ljudi, 2000 ljudi? Ko će njega doći gledati? On lakav, nikakav, nikakvu građu nema. Jer, znaš, to prvi pogled kad vidiš čoveka, kad ti vidiš Joshu, brata, on je ručarde, brata, on je razvaljuje. Kako god, a boks, realno, doći žene da gledaju, oći biznismeni, bogataši, ovi, oni, to je takav sport, to je napravljeno ono da bogataši, ovi, oni gledaju, da uživaju. Ko ne može da uđe u ring, ko ne sme, pa onda da gleda. Barem naš, jer svako hoće, svako mi to imamo svoju siju sebi. I ti imaš, brate, hoćeš se pobiješ kad si bio klinac. Realno. Ja prvi, svako hoće se pobiješ. Jeste. Naš, imaš tu onu kao krv. Zato gledaš, zato MMA napravljen, MMA isto uzima veliku popularnost, zato što ima krvi ovo, ono, naš, ono vidiš čoveku, otkinuta mu glava, a sport je. Naš, nisi uzao sad na ulici. I onda, kažem ti, kad sam bio kod tog čoveka, ja se vratim na tu temu, on mi je rekao, možeš napraviti nešto, samo treba ti kinta. I ja kažem njemu, kao meni 2000 eura, ovo ono mjesečno, ja njemu da dajem, ovo mi je rekao, odakle meni 2000 eura. On će mi kao praviti hranu, pravit će i mečeve, da mi gura karijeru, znaš sve, on meni kaže kako to ide. Ja njemu kažem, ja nemam te pare. I on kaže, hoćeš da boksiš neki kao mežeš, nije na crno, mislim jesi na crno. Ali taj prijatelj što sam ja bio kod njega, on kao, šta će reći tvojom tati ako te tamo neku nakazi, razumiješ, ovo ono. Ja klinac 20 godina, brate, u drugoj zemlji si, znaš, sve to ima. Ja rekao, ja sam bokser, nisam baletano, ću da se bijem. I ja se tu na njega naljutim, posvađam se s njim. Ja se posvađam s njim kao, ma brate, ti neće mi pomogneš, on, ja, tu sam ja bio kriv, razumeš, malo nezrelo s tobom, ono. I on kao, brate, ne razumeš da je to takav sport, viš, ja sam tu, tamo sam zub ovaj slomio. Da, nisam ni vidio da imaš polomni zub. Da, tamo sam taj zub slomio i nikad nisam ovo još, neću da ga, dok ne završim karijeru, neću da ga. Baš tako isto, tako kao misli sam najjači, ovo ono, pa došao tamo neki ošešavio me. Jer mogu ja biti ja koliko hoćeš, ali boks i tehnika ima sve tu svoje, znaš. Dođu ljudi ovakvi, misle, ovaj razvaljuje, sad ću ga ja, ovo ono, znaš kako on udara. On, brate, ne zna. Džaba ti moraš u boksu, zato se vežba. Udarac jedan vežbaš po 10.000 puta. Ja, na primjer, ja sam, moja građa je da boksam na distancu i poludistancu, ali ne mora da znači, ako si ti visok, da tebi samo odgovara distanca. Ti možda jače udaraš na poludistanci. Tebi, na primjer, ti si niži, ti ne možeš boksati distancu. Kako što ti sada boksa na distancu kad sam ja veći od tebe? Da, ti možeš da ulaziš, brate. I duže ruke, duže ruke. Da, brate, možeš da ulaziš, ali zato ti kad udariš kroše treba da me ošašaviš. Znaš, sve to ima svoje. Kličko, na primjer, Kličko, ti ima staklenu bradu, čovjek. To ljudi ne znaju, on ima staklenu bradu, Vladimir. Da. On je do savršenstva doveo taj levi direkt, svi to kao govore dosadno, ono, to jeste ljudima ovako koji gledaju sa strane, ali ko zna boks, to je umetnost. On, brate, čovjek uzeo 400 miliona, primio 5 udaraca u glavu, zdrav, normalno, završio fakultet. Brate, to je ozbiljna stvar, ne treba ti posle boksa živjeti, ne treba budeš ono neke bio sam u, ne možeš dve reči progovoriti. Znaš, i onda to svi govore kao, e, kao Kličko dosadan ovo, ono, evo uzmi, ja prvi radim to, prvi stalno radim kao da gledam da tu levu, da bacam, da ovo, ono. Brate, ti kad to radiš, kad sparingoš negdje, te bilo će bre rama da otpadne. A on je doveo do savršenstva taj levi, on baci desni samo kad treba i to je to, kad baci desni ili te ruši ili te uzdrmo. On čovjek ima staklenu bradu, moja drugarica, znači Ivana Habazin koja je trenirala, trener koji je bio Kličku isto i Lennox Lewisu i Vladimiru i Vitaliju, svima je bio. Govori da je Vladimir udara najjače od njih, ali Vladimir ima tu staklenu bradu i onda on pogleda svaki meč, kad god ga neko udari on je pao. Da. Kad god je izgubio, znači on je primio, on ovo ovako kad te udari on ovo. Na, koristi visinu, a vidio si protiv Furya kada je radio. Da. Fury, brate, veći od njega, on se uplaši, nije znao šta da radi. Protiv Joshua je čovjek imao 41-2 godine, odboksao je fantastično meč. To je način odboksao svakom času, da je bio mlađi, ja mislim, pobedio Joshua. Sigurno. Pobedio bi ga, sigurno. Tako da ovaj, a nisam završio što se Nemački tiče, da ne dužim sad previše. Kad sam posle sam ja na 8. juna na Vidovdan, prvi meč mu je odradio tamo u Kajeslavartom, boksu s nekim visokim čovjekom, taj kao meč na crno, ono, ali ja sam tad već bio sam teškaš, bio sam klinac, ono, patio sam da bude malo veći, znaš, kao nagruvano, ono, imao sam 90 kila, 89, tako nešto. I, ali sam bio isto spreman, ni gram sala, ni ništa. Da, znači, praćka sala. Da, ništa. A, i boksu s čovjekom i pobedim ja taj meč. I oni meni ovaj, ja sad konto, ja pobedio, sad će svi oko mene, ono, ma kaki brate, niko mene ne zove, niko ja nebitan, šta ćeš? Ja se vratim kući i čovjek me kontaktira, Rainer Jan Gottwald, on isto u nemačkom boksu i to kontaktira me kao da bi došao ti za Nemačku kao na sparinge i to.
i kao da vidimo šta može biti od tebe. Ja dođem tamo na sparinge. To onda treći put da ideš tamo? Da, da, da. Ali ja rekao, ja njemu, ja nemam para, druže, rekao, ja sam iz Srbije, oni ne znaju, brate. Ja rekao, ja sam iz Srbije, ja nemam para više ni za kartu, ništa, ovo, ono. Kažu on, platit ćemo ti mi sve, kao dođi da imamo šta kako. Ja došao tamo u kamp 4 nedelje, dolazim s ljudima koji su, brate, već izgrađeni bokseri, ono, šampioni, imaš šampione, imaš i ovih i onih, isto nekih kao ja koji grade karijeru, vam, tamo, mislim, oći kao nešto naprave. I stvarno, na sparnizima tamo, dobio sam batina. Iskreno, tukli su mi, više su me tukli, nego što sam ja njih tukao, svi su, brate, iskusniji, bolji bokseri od mene, nema da. Tu sujete, ja sam iskren. I, ali sam ja išao. Znači, idem, brate, kaže, ovaj nestaje. Tukao oni mene, brate, jer dosta. Evo, svega mi, znači, od kad boksam, još Bogu hvala, nikad mi niko nije izduvao i to. Izudara on ime, izduva me da ne zna. Znači, ono, ja osjetim da me izduva, drži ruke, ono, izduva me, ali on, nikad nisam klekao i rekao, ne mogu. Znači, nikad. I šta god da radim, trudim trpiš se. Trpiš pa trpiš tamo, onako glavan kroz da, zid. On me, znači, bilo je tamo da me pogađuje, jedan kad mi pukao aperkat, ovaka mi usna bila. Trener kao da prekinem, ma, rekao, ne treba prekineš. I onda su oni to vidjeli, znaš, imam srce. No, ja kažem, sad ne mora znači, možda će sutra biti neki meč, čovjek će me naći, izduvat će me. No, to ono što ti malo pre govorim, nikad se ne zna. Jer došao jedan dečko na sparing, nebitan kad sam ga vidio, ništa ne izgleda, pukao me u jetru, nisam mogao druže 2 dana da jedem. 2 dana nisam mogao da jedem. Juriko, šta je ovo? Još, ne mogu da nadišem. A ja pocenio ga. Ništa, ja kao lagano, lagano i on baf u jetru. I ja rekao, čoveče, tad sam prvi put vidio ono koliko to možda boli. Tebe kad čovjek udari jetru, bukvalno parališete. Možete imati jak stomak. A džabe, kad to ti je slaba tačka, kad te pogodi, sve se saviš, tri dana, ne bude ti dobro. Možeš biti jak koliko god hoćeš. Pa naravno. Tako da, ali to što se Nemačke tiče, uvijek se vraća na nju. Odlučio sam se realno za Nemačku jer je bila najbliže. Imao sam ja ponude, poslije idem i u Ameriku i to, ali u Americi su tamo, da odeš do Amerike, znaš, preko bare, drugačije i iskreno. Čuo sam od nekih ljudi koji su išli tamo, ako odeš, tamo te progutaju. Znači, belaci, crnci su, znaš da su crnci uglavnom šampioni u boksu. Ti si belaci, tamo su sparinzi, ono, drugar mi je pričao koji je bio, znači tamo su bukvalno svaki dan sparinzi, ono, i to je, znaš, koja tuča. Znači, dolazi čovjek koji nema šta da jede, crnac, kaže mu, dobit ćeš da spavaš, da piješ, da ovo, da ono. Njemu to dovoljno, hoće tubi. On dođe, hoće, da, jer gladan ker uveda. Jest. On, druže, dođe tamo, hoće da te ošašavi. I onda ti, na primjer, sparingoš, meni su ljudi govorili, druže, dolazili, ono, bubno, opno, im, pucali na sparinzima. Ću naopako. Znaš koliko puta. Od cijela udarca. Pa dobre, i, ali da li šta je što to pukla ti? Ti sljedeći dan treba opet ideš. Drugar bio 4 meseca, kaže, duže, gde sam ja došao? Uništi zdravlje, a treba živjeti posle. Znaš, ok, svako će reći kao, znaš, ja sam lud, ja ovo, ono, ja sad dok sam ja, kad sam imao 20 godina, kad sam mlad bio i to, ma pomislio sam, druže, kroz gradu ću proći. Sad sve to malo kako, evo sad imam već 29, sve to malo već dolazi naput, slomio rebro, slomio 7 puta nos, sve to ima. Boli na promenu vremena, na ovo, na ono. I naš, ne mogu da kažem da bi nešto menjao, ne bi. Sve bi ja to ponovo isto. Sve bi isto. Ma, sve bi isto. Da to, ono, to svi kažu, ne bi menjao i ništa ne bi menjao. Sve bi opet ne, prošao. Ne, nešto bi jedino. Jedino, malo bi, kako se zove, neke svoje greške, eto, koje mogu, da sam bio malo, da imam sad ovaj mozak koji imam da, sad. Da. Jer to je i tu zrelost, jest. Da, nisam pre to mogao da shvatim, nisam ja tu, uopšte nisam mogao ni da vidim. U tome je stvar. Znači, ja da sam to mogao da vidim nekako, ja bi to kanalisao. Nego ja uopšte nisam to mogao ni da primetim, jer koliko si bio, misliš, ti si najpametniji, ti najbolje sve znaš, vamo, tamo. A svi su takvi, kad su još mladi izradu nečemu. Ja mislim da je to zbog godina. Znaš. Pa jeste. A i mislim, kad dođe neka stvar koja ti se desi, koja je velika, e onda ti tu dobiješ neku životnu školu. Malo kad ti naučiš, onaj kad kaže kao na tuđoj koži, osjetim on ti na svoje, brate, kad osjetiš, e onda. Što kažu, lako je tuđim, e ono radi. Da. Tako da, brate, kad osjetiš na svoje koži, onda malo spustiš loptu. Da, kad pređeš, kad probiješ sve to, razumeš, kad pređeš sve preko toga, to ono, nije mala stvar. Nije, brate. A da. Da li ti je boks dao i uzeo sve? Pošto to većina ljudi kaže da im je tako bilo, pa da čujem tvoje iskustvo. E pa iskreno, to mi je najbolje pitanje. Ja mislim, najbolje, a? Da, majke mi, to mi je pitanje uvek ono. To ja uvek govorim kad ono sa nekim idem ulicom i to ja kažem, boks mi je dao sve, ali mi je uzao sve. I da bi menio put, ne bi. To mi je jedan trener isto govorio kao ono, ti ćeš u ovom putu uživati, jer to ti je bukvalno kao put, ide, to su kao neke stanice. I ja bukvalno isto imam stanice, ja sam kad sam počinio, ja sam ti bio ono klinac iz kraja koji je nosio torbu,
punu cigli i trčao u vojničkim čizmama po ulici na ovako na plus 40 majke. Ljudi su mislili da ja nisam normalan. Stvarno. Znači radio zgibove, radio propadanja, nima ko da mi pokaže, razumiješ? Ja sam ono iz kraja, dre, radnička klasa, rekao sam na početku. Da, da, da. I ti nemaš tu, ono, i svaki trener ti govori, ono, samo peglaj, samo raditi, ono, gledaš filmove Rocky, ja gledam Rocky, on trči kao ja trčim, ono, 20-30 km, vamo, tamo, bit ću najjači, ali to nije tako. I generalno, što se tiče života, boks mi je dao sve, evo, ovo sve što imam sad u životu, Bogu hvala na svemu tome, to mi je sve od boksa. I mislim, zato što sam eto, ne zato što sam ja nešto dobar, zato što sam ja pametan i to, nego iskreno mislim samo zato što sam bio uporan. Ja sam bio uporan, ljudi su mi govorili, nećeš nikad napraviti, moraš boksati s ovim, moraš imati ovoliko meča, moraš ovo, moraš ovo. Ja sam imao neki svoj put, svoje neko gledanje na to. Ja sam gledao iskreno malo i neke stvari, ja se sačuvam da budem malo pametniji, jer sam gledao nekih drugih ljudi i slušao sam iskreno, uvijek gledao sam da slušam ljude koji su bolji od mene. Znaš, jer uvijek kada je neko bolji od tebe, on te neće ovaj... neće gledati da te sroz zadoli to. Ko je govorio o tebe i taj, on će ti uvijek govoriti ma ti ovo, ti oće, ono... Hoće da te uvijek spusti. Da, da ti si smešan, ja to moraš ovako, ovo, onako. Stvarno, ko je neko bolje od tebe i ko je nešto napravio, on će gledati ako je čovek, a uglavnom ako ti već daje savjet, onda smatraš da ti je prijatelj. On gleda ovaj, da ti da nekako, da to što bezbolnije prođeš i da nešto gledaš da napraviš, jer mi svi, sve se vrti oko para, svi hoće nešto da zarade. Naprimjer, šta sad ja ako ništa ne budem zaradio, a kao dao si sve boksu, ovo ono, a nemate nigde šta, ja treba sa 40 godina da idem da radim na bauštelji ili negde. Ja to, ono, ne želim. Ja želim da ostanem u tome, gledam da napravim neko ime. Sad, eto, Bogu hvala, ide dobro. Koliko ću napraviti, ne znam. Ali ima i ta druga strana, što se toga tiče, eto, društveni život i to malo, ono, kaska što se tiče, ti stalno na treninzima i porodičan taj život. U tom smislu, devojke i to, ja kad god sam bio uvek prekinem zato što ne mogu na dve strane, razumiješ. Ja sam taj lik, nije niko drugi kriv, nego sam ja kriv. Zato što sam ja očigledno lik koji je navikao neku, imam rutinu svoju i toga se držim. I čim ja krenem malo na više strana, ja ne mogu to. Takav sam lik. Znači nije da ja pokušam... Samo jedna stvar i to samo ovako da, ne mogu. Ja hoću, ja probam kao i vamo i tamo i su, i onda moja ta energija... ode na više strana i ja ne napravim ništa, ne uradim dobro. Da. Znači, bukvalno, sve stvari koje sam gradio, da oprostiš, zaserem. Znači, na svim stranama onda zaserem. Znači, nemam ni fokus, ni što se boksa tiče, ni što se porodice, ni što... I onda bukvalno ispaštaju neki ljudi koji ovaj nisu krivi. Baš zbog toga što ja ne mogu da... Nisam valjda toliko još mentalno zreo, ne znam. Da li sam valjda imao tu rutinu, pa sam stalno, znaš, toga se držao uvek ti neki stvari. Da. I onda gledam... Sada, eto, ako, koliko ono, gledam da se fokusiram i na karijeru, naravno, svi mi hoću i u životu da napravim nešto, posle iza sebe da imam porodicu i to, kao i svi neki normalni ljudi, ono i to. Ali, opet kažem, ne mogu da znam šta će biti, jer nikad ne znam šta donosi dan, šta donosi noć. Ja gledam da ovaj, što se toga tiče, uzo mi je stvarno sve, jer ja nikad nisam izlazio, nikad nisam pio, ti me neko, svako ko zna, ja nikad nisam pio, nikad nisam išao po klubovima, nikad se nisam napio, nikad drugiro ili tako te neke stvari. Znači ja taj život uopšte nemam. Ja ti 5 puta, 10 puta u životu sam izašao. I nije zato što ja kao, zato što sam ja dobar, nego jednostavno mene ta mesta ne privlače i ja, to ono što ti kažem, ja imam svoju neku rutinu, ja imam taj spartanski način života i tako sam navikao. Znači nije to da je sad to meni neko usadio, nego jednostavno, ja sam celog života si jednostavno tako, lik. Da. Znaš, i onda ja sad odem u grad da pijemo, evo meni, ja znam, burazirka mi dođe, kao ja kao sedam, popijem piće, to nema kod mene, ja uzmem, eksiram, na primjer onaj ceđeni sok i to je eksiram i onda kao 7-2-3 minuta, kao ti već ideš, pa dobro, šta da tu mi razglabamo, pričamo, kao pijemo kafu, sedimo, pričamo. Meni je to, na primjer, ja ne uživam u tome. Znači, odem negde da klopam, ja brzinski du-du-du, vatra. Paljba. Znaš, ja imam svoje, a neko to drugačije gleda. Da. Ja ne kažem da je moj put ispravan, da sam ja sad, da je to normalno, nego jedno sam ja stakao. Znači, ne mogu ja to promeniti, ja imam 29 godina i takav sam. Meni možda kaže neko i nemoj to ovako, nemoj onako. Ja ću opet raditi po svom, koji svako. Ti ćeš poslušati savete. Drugo, ako neko vidi sa strane neke stvari koje gde stvarno sebi štetiš, gde ja sam neke gluposti kad sam pravio i to, i onda ne vidim, jednostavno ne vidim te neke stvari, idem kao onu dubinu neku i pogledam ovaj kako se zove, da ništa dobro nisam uradio, e onda poslušam. A ovako do tad gledam da guram svoju neku priču. Tako da, generalno svakom kome bi ja preporučio, ako već nešto radiš, ideš do kraja.
Tako da ja... Ono što si počeli i da završiš. Ja, znači, mislim, da. Ako nešto radiš, nemoj na pola, ili sve ili ništa. Ili crno ili bilo. Nema sivo, nema. Samo ovako. Brate, sve ili ništa. Da. Ko što kažu, ko ne rizikuje, taj ne dobija. Znaš sam, Đoković nije imao ništa, pa Čale sve prodao, rizikovao ovamo, tamo evo šta je napravio. Da. Uvijek, znaš, on je pravi primjer svakom od nas, on je ono, legenda s 4 godine, kad ga pitaš, mali je govorio, će biti svjetski šampion. Ode u 7 godina na intervju, on govori, ja ću biti svjetski šampion. Poznaje se sa devojkom, ovom ženom, to mi je rekao ovaj jedan što ga poznaje, upoznaje se sa roditeljima od njegove sadašnje supruge i to. I kao, ja sam Novak Đoković, ono, ali ja ću biti, kao, šta ćeš, biti svjetski šampion u tenisu. Znači, ja mislim kako značiš, tako privlačiš. Znaš, i sad, koliko će mi dati, to ne znam, ali ja ne bi ništa menio. Ja kažem ti, dao mi, evo, imam normalno život, živim od toga, to mi je nečije nešto što realno u Srbiji jako teško. Ja sam, ajde, to sam, neke stvari sam napravio iz Nemačke, pa sam se vratio ovde, ali ja evo sad u Srbiji živim od boksa, imam 5 godina radnog staža od boksa što sam u Nemačkoj, bi ja to sve uplaćivao, bio sam osiguran. Evo ovde sad imam neki normalan, dobar život. Neke sve na osnovu. Ne, želiš se sve ti ono ne, dobre stvari, hranim se na vrhunskim mestima, neću, sve imam. Znači to mi je da, ok, ova firma, oni su mi stvarno sve pomogli, oni su mi sad kao tim koji stoji iza mene. Ali ovaj, ali opet, gružno reći, nije da sam sad gorda, ali ja sam to sve zaslužio. Znači stvarno mislim da sam zaslužio, ne zato što sam ja bio dobar, ovo ono, nego sam bio uporan. Znači bio sam uporan, nisam teo ništa drugo, steo sam samo boks. I ti meni nudiš posao i nudiš mi pare i ovo ono, ja kažem neću pare, nije sve u parama. Znači ja mogao sedim sad na kompjuteru da imam 1.000.000 eura džaba kad ja ne uživam u tome. Ja kad ustanem ujutru i treniram i strčim ovo ono, to sam ja. To tebi ispunjuje, to si ti, to si ti. Zato mi je boks dao sve jer je bukvalno to moj put. I to mnogi ljudi ne mogu da razumiju jer nisu u moje koži. Ko što ja ne mogu da razumijem, aj ti od se tako nije od mene ne može da razume. Razumeš? Jer ja ovaj, to sam ja. Znači ja ne mogu drugačije sebe da zamislim, ja da ne istreniram jedan dan, to je već pritisak, nervoza, nervozan si, što ne, odmah sam slabiji u glavi, joj, nisam istračio 10 km, izgubio sam, taka mi je glava. A opet ta druga strana kaska, porodica, ovo ono malo, imaš se toga tiče, gledam da balansiram, da malo tu, što se kaže, ono napredujem u glavi, da malo naučim da nisu drugi krivi, što ja na boksu sam nervozan ili ovo ili ono, pa dođem kući pa po drugim udaram, znaš. Jer takav je sport, generalno, kad imaš meč, ti si mjesec dana nervozan, bukvalno razmišljaš o protivniku, razmišljaš da ćeš imati kilažu, da li ovo, da li ono, i ti kad to nekom govoriš ko nije u tome, on to ne može shvatiti. On misli kao, ma šta to, kao ništa, kao meč, kao. Ja kažem, pa dobro, uđi, brate. Uđi, pa dvim tebe u ringu, pa, uđi, 12 brate. Rundi. A ja kažem, uđi, nebitno, 5, brate, uradi 3, uradi sparing, pa što vidiš šta je. Znaš, da. Tako da, svi mi pričamo, ali dela budu drugačija. Eto. A koji su tebi najteži momenti u boksu? Pa najteži. Najteži, onako da si ono rekao, sam malo je kao, skoro odustajem i to sve. Najteži moment koji mi je u boksu, iskreno, kad sam se spremao u Zagrebu. Dobro. Već trenirao sam, bio mi i ovaj, Stjepan i njegov brat je bio krokapu trener 5 godina, bokserski i to. Aha, znači njegov dobro. Brat Božić isto 5 godina. Je bio krokapu ovaj trener i sveća se, ja sam tako i kondicioni trener mi je bio što je Stjepana spremao, što je noge, jedan Nikola isto što je bio čak i krokapao, kako se zove, spremao kondicioni to. I ja dođem tamo, treniram kao nikad u životu. Kao nikad u životu. Znači, trenirao sam bukvalno svaki dan. Svaki, i nedelju. Po dva puta? Svaki dan. Još sam išao peške. Evo istina. Išao sam još peške, ovaj, pošto nisam imao auto, nisam imao ništa. A tramvajem, ono, me mrzelo da idem, nisam volao iskreno, bude mi vruće ovo, ono, ja sam išao peške još 6 km, znači tamo je danas, bukvalno 12 km sam ja samo do treninga i, dok si... i još onda treniram. Da. I treniram, to je sprema bila, ja mislim da sam mogao, znači skokovi, mas, nema šta nisam radio. I dođem na sparinge, ovo, ono, ljudi ono koji ne treniraju uzmu, ošašave me od batina. Ja rekao, šta je ovo? Dođem kući, ono ovako, brate, vrati se u glavi, čovjek ne trenira ništa, ja treniram svaki dan, pazim na klopu, pazim na ovo. E tad sam pomislio, rekao, brate, nije ovo više za mene. Rekao, brate, nemoguće, razumeš, treniram toliko, čovjek me razbio, ono, ja rekao, ću odustati.
I ja se lomim, a to niko ne zna, jer svi znaju, ono, ja sam kao uvek zagrižen i ja nikom neću da kažem. A to je ta unutrašnja borba koja je najteža, da. Ju, ja reko, čoveče, pa kako sam ja dobar, bre, ono, dođe neki anonimus, a treba sutra da boksam sa nekim, ono, dođe rekreativac, ošaša ima od batina, reko, šta je, bre, ovo? I ja jedan dan, ono, čutim i vidi, razumeš, vide ljudi, ono, naš, malo si ti psihički, onda padneš, treniram ja sve, neću da pokažem, ali kao šta je problem? Ja kažem, čoveče, šta je problem? Treniram ko životinja, dižem nenormalne kilaže, trčanja, sve ono, bukvalno džak radim, sve, došao na sparing, prebije me čovjek koji dođe jednom u salu u 3 mjeseca. Pa rekao, šta je problem? Rekao, nisam ja za ovo. I onda mi trener jedan kaže, ovaj, slušaj, kao, to sve što sad trenirao i to sad ti treninzi, ti si umoran, znaš, kako to ide i to se akumulira. Znači, radio si puno treninga i fizička i priprema i ovo i ono vamo tamo. I on kaže, to je sve normalno. I da mi jednu priču, kad se on spremao za svetsku titulu da boksa u Americi, da. Dođe isto tako neki crnac koji ne trenira, ono uđe tako isto i kaže njega prebio isto tako kao mačku. A on ono još bolje spremio, mene znači boksa za svetsku titulu. I napoko. Ko je to onda pritisak zapravo? Da, i dođe crnac i on kaže, posle sparinga se otišao u slačionicu i plače. Da. Isto, i onda mu oni govore, jer ti, to ti je ta psiha, to tebi glava igra, znači ti se i psihički malo umoriš od treninga i zasjetiš i ovo i ono. I tad sam stvarno pomislio da nije ovo za mene. Rekao, nemoguće, druže, toliko treniram, kao sprema sam ono, čovjek mi bio slomio nos na sparingu. A koliko si ti to imao godine tada? A imao sam ja, to brate ima 3-4 godine. Aha. Znači nije to tako, ovaj, baš ono da je daleko. Ja pomislim, čovječe, nije ovo više za mene, ali nisam to nikad nikom rekao, sad prvi put kažem. Jer mene kad god neko pita uvek kao kako ide, ma ja reko sve vrhunski, sve full ovo ono. I dosta puta kad ulazim u ring pomislim jer mi sve treba ovo, jer vamo, tamo. A najgore mi je bilo taj kad me taj Belorus pogodio. Da. Tad sam video ono stvarno, brate, kako čovjek može te... Jer do tad ja sam se bio kao bunio, kao kante protivnici ovo ono. I onda mi menadžer taj iskreno nije bio baš korektan. On je meni taj meč, ja sam trebao da boksam za WBC titulu Mediterana. Taj meč sa tim Belorusom i pitaju me i bila neka velika kinta, ne znam da li 15.000 valjda, i ja rekao ja nemam sad te pare, razumeš, jer treba kao da ja platim da ja kao boksam sa njim, rekao ja nemam sad to, 12 u stvari, ja, tako nešto. I kao ćeš za WBC, ja rekao neću, ali rekao ti si me i rekao taj meč ću da boksam za njim za mjesec i nešto dana, razumeš, i ja ovaj... On kaže, ne, kao ću sad, to ti tako profesionalno boks, znači uvijek možeš biti spreman, zato uvijek samo treniraš. On tebi sutra kaže, meč, hoćeš, nećeš. Ako nećeš ti, ima puno boksera, razumiješ? Ne, a što tako jednostavno, što da nemaš nikakve pripreme, što moraš pa ne, on, sad ja, i odmah? Ja sam trenirao i on mene zove, to je sreda bila. Aha. Ja imam 82 kile i 900 grama, a treba da boksam 79 i 200. I on mene zove, sreda je, kaže, ćeš da boksaš, meč za WBC titulu Mediterana sa tim Belorusom, ovo ono kao dobar bokser, ali kao nije on spreman. Dobit ćeš ti njega kao lako. I ja zovem trenera, rekao treneru, treba da boksam, i on meni kaže, Leki, si normalan čovječe. Naš, a ja sam kao u treningu, ja sam uvijek u treningu, ja stalno treniram. Ali sam ja težak, znači sad sam ja trčao, radio neke vežbe, ono, tegovi, vamo, tamo. Brate, nije da boksaš. Ni sparinzi, ni ništa. Ja kažem, treneru, moramo boksati, ako ne budemo boksali, neće biti ništa od nas. I on kaže, siguran, ma rekao, ja sam. I stvarno, ja 2 dana ta skidam kile, a ja viš kakav sam, nemam ja šta da skinem, brate. I ja ovaj, 2 šuška, sve ovako vreme. I ja 2 šuška, jedno sat i po vremena, ono lagano, trčkanje. I skinem taj dan na 80, to je bio četvrtak, ništa jeo nisam. Petak isto, ništa nisam jeo, petak rano ujutru, pošto sam išao po treneru na aerodrom. On ovaj, kako se zove, skine, ja skido kile, trčao sam oko 4, dođem, stanem na vagu, imao sam za taj meč 78 kila. Znači imao si manje nego što da, treba. Da, brate, tresla mi se desla noga, majke mi, znači popio sam tad, imam sliku, ja mislim 12 onih po pola litre voda onih, bukvalno u roku od 15 minuta. Pa si ti bio dehidriran, da brate, to je strašno. Bilo mi, kažem, tresla mi se noga. I tad kad me taj Belorus iz ničeg, bum bum, levi desni, pogodi me skroz u bradu, klecne noga, to mi je, ja mislim, najteži moment u karijeri. I kad me to udario glavom, kad se nisam sećao ničeg, da. To nije mi se još nikad desilo. Znači, evo, koliko treniram i to, dešavalo mi se na sparingu da me ljudi uzdrmaju isto,
da ono... A ne toliko jako koliko... Pa zato što na sparingu on te zna, drugari smo, znaš. Da, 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 pa slabije radi, naravno. Pa radi on, ali neće da me deklasira. Pa naravno. Znaš, on dođe, brate, udara, udara. Evo, pre, kad je bio sparing ovaj, baš ovi jedni MMA borci, pa sam radio možda nekih 10 rundi, oni se kao menjaju. I stvarno, dečko vidi, ono, ja više, brate, nemam snage, znaš, ja stao, ono, kao naslonio se, ostalo možda 10 sekundi, i čovjek uzme i prođe, brate, desni meni ovde, duf. A ja bukvalno sam osjetio, ono, i vidiš, ono šiklja krv. I on kao, brate, izvini, pa ja rekao, nema šta, izvini, mislim, nije on namerno, to je takav sport. Znaš, ja sam to birao, niko nije mene tarao da ja budem boksera, ako neću ja budem boksera, ako ću da igram futbal ili nešto i to, ne idem u tu dvoranu i to je to. Znaš, to je takav sport, zato je toliko plaćen. Znaš, to što ti govore, boks. To sam baš teo da te postavim sledeće pitanje, baš u vezi toga. Što je uopšte toliko boks plaćen, naspram kickboksa, MMA, zašto je to toliko ono, kad čuješ te cifre, ono, pa, znaš kako, u više boksu, miliona evra. U boksu, ja mislim, koji u tenisu, u boksu uzimaš pare samo ako si vrhunski. Tako vam. Znači, da, dok ti ne dođeš, na primjer, do prvih 20-30 u svetu, nema tu para. Ima, naravno. Ali nije to je sve sitno. Ma da, ono, mislim, sad sitno. Da li nekom 50-60 hiljada evra sitno, sad sve zavisi. S kim boksaš, na primjer, ako bi ti sad boksao sa jako dobrim bokserom, koji ima ime, on će tebi platiti dobru lovu, kada on ima. Ali, boks je najplaćeniji zato što ima tradiciju. Najstarije, realno, što se tih sportova tiče. Olimpijski sport je. Nije fair, ja kažem, nije fair ni što kickboksere ne dobiju. Ja isto ne znam što imaju. Imali su ono kad je bio K1 i to, kad je bio Glory, ono, K1, tad su ono, uzimali pare kad su bili ovi vrhunski, Bonjanski, Badr Hari i ovi, ono, tad su uzimali pare ozbiljno isto u kickboksu. Ne znam zašto, zato što ja ne smatram ništa da je sad boks kao wow, teži od MMA, od ovog, ono. Ali generalno, mislim, malo je lepši. Što se tih nekih stvari tiče, MMA ti ima, tu ćeš ga na podu, ovde nema, znaš, kao što govore, plemenita veština, te neke stvari, a opet mislim, zato što je olimpijski sport, ima tradiciju i generalno ljudi lože se na to. Znaš, sad je MMA više, bukvalno kao popularniji, ali dalje duplo manje para ovaj ima. E, da je samo duplo manje para, to bi bilo, da, dobro. Svega, znači, a ti ljudi isto rizikuju, brate, ozbiljno zdravlje, tu te druže nabada i laktom i ovo. Da, znači, sve udarce primaš u glavu, nema noge, ništa, nema... Pa, na primjer, mi bokseri svako će reći, evo, ko je ozbiljno trener, reći će da je boks najteži sport od tih. Ja kažem, po meni, rvači su najjači ljudi. Da. Na, fizički rvači, a mislim da su bokseri najspremniji. Znači, to je moja neka, i kažu, eto, onim kao testovima svega, da je boks najteži sport na svijetu. Jer, realno, brate, nemaš nigde 12 rundi da se biješ. Da. Realno. Se imaš po 5. Zamisli pre, oni, kad je bio Ali i ovi, po 15 rundi. Ju, naopako. Brate, zamisli to. 15 rundi. 45 ali, minuta se boriš, čovječ, jače. Ali, brate, jači. Boksa sa Frazerom, Trila in Manila, 50 stepeninje i dvoje se tuku, brate. Pa znaš ti da taj meč, jedan i drugi su mislili da će dumre, Ali je mislio da će dumre. Ali je postao legenda. Mislim, Ali je Ali, on je meni omiljen od svih njih, on Usyk, znači, Ali je taj meč govorio da je, on je teo pre Frazera da preda. I Frazer od tim uzme i preda pre Ali, ok. Zamisli? Eto. I pobedi ga, eto, Ali 2-1 uđe u istoriju. Dobro, ušao je on u istoriju zato što je tukao George Foremana, kad je Foreman bio najjači, Foreman je rušio 6 puta Frazera, brate, bežali su ljudi od njega, pa ovaj, kako se zove, niko ono nije mogo da veruje će jedan Ali da pobedi tad Foremana, ali eto, Ali je ipak izmislio, promenio je taj boks, uno je neki stil novi, naš, napravio neke stvari koje niko nije i on je ipak broj jedan. Sve jedan sportisti, kad pogledaš, i najveći je proglašen za najvećeg sportistu svih vremena. Da, promenio jest. Revoluciju, čovek, niko nije imao takav uticaj, taka jedna ličnost da ima uticaj na toliko ljudi. Znači, brate, on je ono tamo u Americi šta je napravio, to nijedan sportista. Znači, bio je i Senu volim, bio je i Jordan i svi su, ali je broj jedan. Realno. A sad kad bi birao ako između Ali i Tysona, koga bi preizabrao? Ko ti onako više leži, ko ti više onako omiljeni? Ali, a? Ali mi je ovaj... Meni je Ali broj jedan i ovaj, kako se zove, od sad ovih novih mi je Usyk. Sa njim sam ono i dobar, tako da mi je ono, što se kaže, broj jedan. Kod njega sam imao
To ti nisam ni rekao, ja sam kod njega prošle godine imao, zvali su mi u kamp kod njega da idem. Ozbiljno? Da, i... To da budeš sparring partner? Da, ima tamo onaj dečko jedan, Sergej Lapin, on isto boks, u stvari Daniel Lapin, Sergej moj brat. Daniel Lapin, on boks isto moju kategoriju polutešku. I polutešku, a 2 metra je visoko. Možeš veroti. A brate, dobro izgleda. Znači, mršav je ono, ali... Čovjek breko da izgleda ovako ko... Da, ali mršava, ali ima sve mišiće. Da, da, da. A mršav. Praćka. I onda su me bili zvali i čak su mi davali ovaj 1200 eura po nedelji, kao 4 nedelje da budem u Dubaju, kada je Usyk boksao sa Joshuom. Da, da, da. I da ne dužim, kako se da ja sam teo da dođem, ali oni su ovaj, hteli da idem bez trenera. Dođem da. Sam. I ja to nisam teo da pristanem. Zbog toga nisam došao i ja kažem neću. I oni me posle 2 dana opet kontaktiraju i ja opet njima kažem ću da idem sa trenerom. I oni ovaj, kako se zove, kao ne, ne, dođi sam, vamo, tamo. Ja, rekom, ja to ne razumem zašto da ne ideš sa trenutom, meni baš bez veze. Ne znam, ja sam pomislio možda zato što da neće da gledamo treninge, ne znam, da ne krademo. Pa verovatno. Verovatno, to jer ipak u Siki brat svetski šampion, znaš i šta je to, brate, to je, znaš, nije to mala stvar. A opet, što ja nekako normalno razmišljam, možda su oni hteli da ja odem tamo pa da me biju, razumiješ, da budem topovsko meso, a ovako ja znam da je moj trener tu, on bi ipak skočio, rekao, e, alo, brate, stanite. Znaš, može biti, biti znaš, i to, ja kad odem tamo sam. Oni meni daju soma i 200 euro, oni to ni ne osete, a druže tamo da me izmaraju, za koje batine u karijeri nisam dobio. Znaš, ti tamo se tučeš sa, znaš kakvim bokserima. Da. Tamo ima, nije samo Usyk, brate, tamo je i taj momak i ovaj i onaj. I šta, ko će mene sad tamo, ja dođem, e, kao, ajde, radimo, kao hrabar sam, du, izmaraju me, razumeš? Ovako kad me maraju, skočit će moj trener, reći će, e, alo, da. Brate, nije on došao da vi njega koljete. Da. I mogu da se pokupim i odem. A ti kad si sam, brate, znaš, sve je nekako to drugačije, tako da imao sam ja stvarno dosta dobrih, bio sam i na sparingu i sa dečkom koji je sad među prvih 10 u svetu u mojoj kategoriji, nosio sam se s njim ekstra, tu sam ja video da isto i ja mogu, ja da ne, ja bi prestao ovaj sport, mislim prestao bi da se bavim ovim, da vidim jednostavno da nema smisla, da vidim da mi ne ide, da nisam za to i da, znaš, sad šta ću napraviti, to će biti od ove glave, yes. Koliko ja budem u glavi jak, i koliko kad bude ring, ring će pokazati, znaš. Sad ja mogu tebi ovdje da pričam. Ring je merilo na kraju krajeva. A mogu da 3 dana da ti pričam, brate, ja ću biti ovo, ja ću biti ovo, ja ću ono, ja ću prebiti ovog. Ja ću znati kad uđem u ring, da li sam ustao na levu ili desnu nogu, a znam da ću pokušati da dam sve od sebe. Sad šta ću uraditi, to ne mogu da ti govorim unapred jer ne znam. Ja verujem u sebe i verujem u svoj rad, a onaj od gore neko odluči šta je najbolje za mene i koji je najbolji put za mene. Tako da. A koji bi ti sad ovako savjet dao mladim bokserima koji su tek sad na početku svoje karijere, kako bi njih savjetao, šta bi konkretno bi im rekao ovako? Pa znaš kako, svim prvo ono što bi rekao, veruj u sebe i nikad ne odustaj. Znači svakom, bilo kom poslu, kogod šta god radi, uvijek bi mu prvo rekao veruj u sebe i nikad ne odustaj. I nemoj da slušaš ničiji savjet, bukvalno. Znači, ok, slušaj neke zdrave stvari koje znači ti neko govori, to slušaj, ali niko ne zna koji je tvoj put, kao što niko ne zna koji je pravi put za tebe, generalno što se tih stvari tiče, jer ne mora da znači ako ti nisi uspio da ni ja neću uspeti, ne mora da znači ako se tebi nije poklopilo da se meni neće poklopiti, znaš, svi govore kao, e on je, kao dosta kod nas znaš da fudbal ono ide kao, pa nije uspio zato što ovo, zato što, nije uspio zato što nije verovao i zato što nije išao do kraja. Ima neke stvari generalno koje u životu ne možeš da utičeš, znaš, jer je to opet, ali ja smatram za boks i tako te neke stvari. Brate, ti kad uđeš u ring, ti ili znaš da se biješ ili ne znaš, jer tako? Ili imaš srce ili nemaš? Nema, znači ovaj onaj u fudbalu i tim nekim timskim sportima drugačije, jer je ekipa, ti si ovde sam, ti kad uđeš, ako si, eto ti Mike Tyson, čovjek brate, ko je njemu? Ko je njemu šta mogu da kaže, neće biti nešto, čovjek uđe, brate, svakog nokautira, deklasirate. I šta, brate, kako da ne, eto, i kako nije uspeo, pa viš da je uspeo, brate, viš šta je postao. Postao je legenda nad legendama, zato što druže uđe u ring i razvalite. Znači, ali to je, on je trenirao, znaš i sam, po 5, 6, 7, 8 sati svaki dan. To je svaki dan, ustaješ, on je ustao u 4 ujutru i što da trči, pa završi, radi onih 500 ekstenzija tricepsa, pa radi vrat 15 minuta, pa radi, ja sam taj njegove trening radio, pa 1000 čučnjeva na prazno, pa 500 sklekova i 500 onih sa 30 kila, ono za... Za vrat. Da. Svaki dan, a ujutru znači istrči 8 do 12 km, ujutru u 4, svaki božji dan,
onda ide to, onda u salu radi s trenerom, znači sat i po vremena, ne znam, one njegove otklone, ono što radi, znaš da je bio ono, da. Otklone vamo tamo tehniku tu i onda 10-12 ljudi sparinga, znači, a sve u to on ima raspoređeno šta jede, ovo, ono sve ima raspoređeno. I onda uveče uzme, još radi tehniku, sat vremena i pola sata bicikli. Brate, kako si mi navio, to je malo te ne 10 sati treninga dnevno. Svaki dan. I kako da, brate, kako da ne postane nešto. Ali to, znaš, koja je to glava. Znaš ti kako ti moraš tu biti mentalno da bi ti to... Sad svako od nas dođeš na trening, brate, treniraš sat vremena. A dobro, da, dosta je, brate. Znaš, malo vidiš, nabrekneš ovo, nebitno, boksa, ovo, ono. A dobro je to, sat vremena, dosta. Evo, mi, dajem primjer, ali evo, moj drugar i ja trčimo. Znači, ja sam prije trčao, ono, 10, 12, 20, istrčao sam ja jednom i 40. I jedno polumaratno i to, ali ono, rekao sam, kao, ne bi više nikad trčao, ono, 50 km, ono, a sad bukvalno postao da ti to rutina. Da. Znaš, sve je to... Stvar navike i želje koliko sam, ti to hoćeš. A mislio sam nikad, znači da mi neko rekao da ću dva dana zredno trčim po 20-30 km, ma rekao bi mu, nema šanse. Aj 10, to, znaš, ono kao, to mi je ono lagano, 10 uvijek mogu, 12 uvijek to. Ali ono svaki dan trčiš po 20-30 po ovom suncu, ma rekao bi, druže, ti si lud. Znači, ajde, ja sam uvijek imao kao to u glavi, ali znaš, sve je to, kad, to je vremenski period veliki. Brate, to je 5-6 sati, 7-8 sati treninga svaki dan. Da. Phelps ti isto to, svi ti vrhunski su bili fanatici, zato su uspeli, niko to drugi nije on ništa bolje od tebe, ni od mene, on ima dve ruke, noge, kao i ti i ja, sve isto, samo i on druže bio u tome 100%, znači sve jedan Bryant kad vidiš, kad sve te vrhunske, brate, oni su svi bili po 90 sati trenirali, ali svaki dan, ne uzmeš ti kao godinu dana pa radiš nešto, pa kao, nego zamisli svaki dan i to godinama radiš, iznova, pa nemoguće, brate, da. Ne znam šta da uzmeš, pa mora nešto da postane, evo realno. Uzmi trenere, idi u teretanu, radi 9-10 sati neke treninge, jedi, pazi hranu, pazi ovo, pazi ono. Brate, postaćeš Schwarzenegger. Evo, ja ću glavu osjeći ako neću postati Schwarzenegger. Pa realno. Pa realno. Jeste, pa jeste. Ali da svaki dan, ali to sve je to. Sve slažem s tobom. Ali to je to. Ono što ti malo prebičao, ti onda hoćeš devojka, izgubiš fokus, ideš, aj malo s drugarima, cuga, idem tu, popijem. Ne, aj sutra neću ustati. Aj, kao koga, šiša. Ima još dana. I tap, tap, tap. Ti si to izgubio i kula samo ako padne. I onda sve iz početka. I džaba iz početka, ali opet ćeš ti i opet ćeš padneš. Da. Znaš, ono koji kaže, jednom prevari, ko jednom slaže, uvijek će slagati. To je tako. Znaš, ono kao priča, ne, neće, ma uvijek će, brate. Ko te jednom prevari, ko te jednom slaže, uvijek će. Realno, znaš, sam to je život. Tako i za te stvari. Ako ti imaš, držiš se puta, držiš, ali to zato su šan, zato je Mike Tyson to, zato je ovaj, zato ih nema toliko u svijetu jer su posebni. I to su te stvari. Znači, moraš imati ono kontinuitet i znaš koju glavu da bi to bio. To ne može svako. Slažem se. Ja bi ovako da postavim još jedno pitanje i da zatvorim današnji podcast. Dotako bi se teme ove humanitarne trke što si najavio da ćeš raditi. Kako došlo do te ideje? Zašto baš do Ostroga i kad će biti ta trka i šta se nosi ta trka? Koju težinu to nosi? Pa, eto, to mi je možda... Pa to mi je jako, najdraže pitanje. Posle onog pa znaš kako, to moj drugar Zoran Rakić, moj ono brat, ja smo, on isto taj fazon kao i ja, on ceo život sportista, trenira bukvalno od svoje ono 6-7 godine, bukvalno smo ceo život u sportu i teli smo nešto ono kao, eto to ono što ti pričam, taj kao fanatizam, teli smo i mi kao nešto da uradimo, ono što je wow, mi smo jednom trčali oko 45 km odalje do Bačke Palanke i nije išlo baš lako, nećemo sad lagati, ali bili smo tad nespremni. Znači ja nisam, mislim, nespremni. To je kao nespremni za nas, nije kako smo mi spremni, to je za druge ljude ono kao wow. I mi smo bukvalno nedelja bila, to smo mi ovako istrčali. Znači ono, teško je bilo, ali smo istrčali, nismo se sad ono kao umorili, raspali. I još smo tad imali teret jer nismo znali šta je to. Znači on je tad imao, moj drugar je nosio 7 kila, bukvalno na leđima, ja sam 5. Znaš, nismo znali šta je. Ja je maraton sa 5 kila na leđima. Da, znači, i bukvalno nismo mogli da posmo se mi u Dunavu kao ono regenerisali vamo tamo. I tu je tako krenula ideja. I jedno pre 3-4 nedelje ja kažem, brate, ja bih volio da nešto da uradim vamo tamo humano. I znam, rekao, da si ti taj lik. Rekao, koji bi sa mnom, ono, ja znam da sutra te zovem da bi ti to odmah pristao. I on kaže, brate, možeš verovati, ja sam to već ono godinama imao
kao planirao sam isto da trčim do Ostroga kao u humanitarne svrhe ovo ono. I ja kažem, ja znam, ti si taj lik, mi overimo ruka i kao sad, to je to. Znači, nema, da, nema sad nema nazad. Nema nazad. I ja ono, ja još kakav sam kao ambiciozan, ovo ono mamo, ja njemu rekao, ma brate, mi ćemo trčati. I sad, znaš, ne znaš ti brate, nisam ja, to nije moja materija brate. Ja trčim ceo život, ali ovo je već ozbiljno, mi imamo plan da istrčimo 564 km. Znači mi planiramo 80 km na dan da trčimo. A s obzirom da mi trenujemo... Dva maratona, a ja još treniram. Znači i on trenira. I on hoće sad isto boks meč i ide na, na boks, on je futbaler isto. Znači, ali sad hoće isto kao i boks meč da odradi, to isto, isto ide neku krajnost, hoće svoje neke snove da ispuni što se kaže. I ja ovaj, kako generalno treniram, sad imam 9. augusta meč na Zlatiboru. Ajme. Znači, pa 9. kako to uporedo? Pa ništa, ustajemo rano, trčimo, znači odradimo to. Bukvalno, ne baš jako rano ne ustajemo, ali ustajemo tako 7-8, mi smo već na stazi, odradimo, odradimo na boks isto. Bukvalno moj sad život ono svodi, spavam, jedem, prošetam psa i radim te treninge. Jer mi dok mi sad krenuli smo, trčimo i po 50 km, brate, to ti treba po 5-6 sati da istrčiš. Da. Kad ješ uzbro, to treba da nam je 6 sati i nešto. A gde još uveče trening boks? Znaš, i onda ideš uveče u salu. Ali to nam je glavni ono cilj, hoćemo da pomognemo nekom, razumeš? Jer nisam milioner, nisam bogataš, neki se da dam lovu, da imam para, ja bi dao. Ali barem daj ovako da na neki način pomognem nekome, to je za mene ništa, realno. Ja volim da trčim, volim da treniram, a opet ću raditi neku humanu stvar. Znači, učinit ćeš neko dobro delo. Pa to ja mislim tako, zato što generalno ja treniram pa treniram, trčim pa trčim. Razumeš? Da. Aj sad svi kao govori, joj brate, znaš koja je to kilometraža, znaš ti šta je to, vidjet ćeš, razvalit ćeš se za karijeru. Za a to meni najveće, oćete kako se sputavaju, a zašto a ne, to razumiješ? Imaš, meni imaš što... kao profesionalnu karijeru, kao koji će ti to, to ti je sad glupost, kao povredit ćeš kolena, uništit ćeš. Ja opet smatram da neće to biti tako, jer vidiš koji je put humanitarno, još idemo na Ostrog, znači da. To ja verujem, da, ja verujem u Boga. I znam da će nas, što se kaže, sačuvati svega i znam da ćemo mi to istrčati. Evo, spremamo se, ljudi se spremaju za to po godinu dana i to mi ćemo 2 mjeseca i idemo. Znači sad ja završim. Dva mjeseca. Da, mi sad planiramo rok. Sad u septembru to da istrčimo. Znači polovinom septembra. Tako da ovaj... Ne znam šta bih rekao, to je baš ono ludačko. Pa ludački i što je naj... Ja to podržavam, veruj mi, to ne znam, stvarno. Naš, jer... Kad ste već zacrtali, kad ste već rekli idemo. Znaš šta ja znam, da ja znam, podržim uvijek. Poznajem njega, poznajem sebe i ja znam da i da mi to ne možemo, mi možemo, znaš, jer ti imaš krize, brate, to je normalno, u svemu imaš krize i dođeš, jedeš sladoled koji najviše voliš, brate, pa se prejedeš, dosta ti je. Tako i ovo kad trčiš, ono, bit će toga sigurno, ali opet mi kak je glava, to je ono što ti govorim, glava je čudo, čovjek je najveća životinja, ne kaže ko šta hoće, čovjek šta može, to ne može niko, znači niko, čovjek može, bre, 40 dana bez hrane. A ti uzmeš sad, evo uzmi jedan dan, druže, hoćeš mamu i tatu, sve žive, ono hoćeš da poubijaš, ne možeš da vidiš niko kad si gladan. A zamisli 40 dana možeš. Znači, možeš bez vode, ono isto 2-3 dana. Ali to čovjek ne može da shvati. I onda kad ješ probiješ te neke granice, onda vidiš čovječe, vidiš šta ja mogu. Pomisli da to nikad ne bi uradio, da nikad nećeš moći. Tako smo i mi, ono kao kad neko rekao 564 km, ljudi šta je, mi imamo taj cilj, znači ideš u humanitarne svrhe. Nisam mogao da dam neki, ali eto, tu su ljudi. Naš, voljeli bi eto da pomognemo nekom ko je bolestan. Naše, nama to ništa nije, mislim mi treniramo pa treniramo, a opet ćemo uraditi nešto dobro, ja tako barem gledam. Humano nešto, nije sad da mi tebi kao... Tebi malo nekom puno. Da, nije da sad mi kao nešto želimo da wow, nego jednostavno mi smo ti likovi i došlo nam je tu dobru ideju kao eto, ajde uradimo nešto, se kaže pametno. Da nekom pomognemo, a opet ponavljam se stalno, ja ću svakako trenirati uvijek i trčat ću i to. Jeste da je ovo malo ekstremizam što eto ideš po 80 km svaki dan, ali ko ne rizikuje, taj ne dobija. Jeste, slažem se. To je to. Hvala ti Leški što si bio u današnjem podcastu. Mislim da se previše razdužio podcast. Hvala brate. Nadam se da si uživao kao što smo mi uživali. Baš mi je bilo drago što si te ugostio. Ne znam kako ti je bilo ovako. Ekstra. Super je bila. Ekstra. Drago mi je. Ako si uživao, možemo odraditi svako još jedan podcast, može. Tako što se mene tiče. Posle Ostroga može. Posle Ostroga, eto, tamo dogovoreno. Može. Ako se vam sviđa naš podcast, možete nas zapratiti na TikToku, Instagramu, predložite nove goste, subscribe-ovati se na naš YouTube kanal do sledećeg podcasta. Vidimo se, prijatno.